Ja najpre moram da se zahvalim u ime učenika, nastavnika i roditelja škole, Savezu za školski sport grada Pirota na ovoj donaciji, koja će itekako doprineti uspešniju i boljoj nastavi fizičkog vaspitanja u našoj novoj renoviranoj sali. Svi vi znate da je sala renovirana prošle godine, tako da ova sportska oprema koju smo dobili je nešto što je na neki način kruna stvaranja svih uslova za uspešniju, efikasniju, bolju i mogu da kažem i bezbedniju nastavu fizičkog vaspitanja. Mi ovde imamo veliku i malu salu. U maloj sali smo napravili raspored gde učenice mlađih razreda takođe obavljaju nastavu fizičkog